afričke zemlje i tu neku autentičnu afričku kulturu, plemensku kulturu da doživim onako iz prve ruke. Koliko god mi htali da budemo kao Rusi i kao Rusija i kao Istok, mi smo mnogo više Zapad. Mi smo odrasli na američkoj kulturi, na američkim filmovima, na američkoj muzici, volimo, oblačimo se po američkoj, na neki način, modi. Da budu što autentičnije, ćeš ti time privući se više ljudi koji su slični tebi, jer ako si ti neko drugi, ti ćeš privući ljude koji su drugi. Ali ako si ti, onda ti želiš takve ljude u svojoj okolini. Zar ne? Jer ako se praviš da si neko ko nisi, privućeš ljude koji ti zapravo nisi. Neće ti biti dobro. Kažu, bolje da se kažeš zbog nečeg što si uradio nego što nisi. Moje ime je Ivan Kosogor, a sa mnom je danas Jovana Kvržić. Jovana, dobrodošla u podcast. Ćao Ivane, hvala ti puno na pozivu, počastovana sam što sam ovde. Baš mi je drago i kada sam, sad sam ti rekao pre nego što smo upalili kamere, da sam prvi put naišao na tvoj profil, pa bilo je otprilike 30.000 i sad ću ti kažem sa kog profila. Belgrade's Best, tako nam se zvao profil. Mi smo vodili taj profil sa slike iz Beograda. I onda smo okačili tvoju sliku sa onim fićom. Ja, osjećam se. I onda si nam ti pisala, i to je bila recimo možda peta slika koju smo mi okačili, i ti si nam napisala, ej, možete da me označite na fotografiji. I ja kažem, kako se ranije nisam sjetio da označim ljude na fotografiji. Znaš? Znači, ukrao si mi sliku. Da, tako da znaš odmah da ti se javno izvinim, nije bila namera, bilo je iskustvo. Ne, sjećam se, tako da nije bilo strašno, iako imam iskustva sa krađom fotografija i nemam nikada problem da bilo ko iskoristi moju fotografiju. Zaista to volim i srećan sam kada vidim da se drugime moje fotografije dopadaju, ali ono što negde zahtevam je samo taj tag i označavanje prosto u komentaru ko je autor. Pa to, mislim, to je osnovno. Nije kao da sada je neka filozofija velika, ali čisto je, to sam htjela ti kažem, odakle te znamo. Okay. To je tad bilo nekih možda 30.000, ja sada pokušavam da vratim film, danas je to preko 110.000 u ovom trenutku. Jeste, jeste. Pa ti si mene verovatno tada primetio, to je bila 2020. godina, ono najveći jek korone u tokom leta, a tada sam ja zapravo najviše nekako i porasla, zato što pre korone sam putovala po zemljama koje su bile dosta nedostupne našim ljudima i nekako ljudi su možda manje vremena provodili na telefonima. E onda je došla korona i ja sam počela da putujem po Srbiji i to se ljudima mnogo dopalo. I onda to leto je možda, mogu definitivno kažem, leto mog najvećeg uspeha i najvećeg rasta na društvenim mrežama. Jer ja sam ušla u koronu sa 13.000 pratilaca. Ne. Da. I isto je jedna možda zanimljiva priča, neki znaju, neki ne znaju. Mene je korona zapravo uhvatila u Italiji, najgore moguće mesto. Bila sam na Siciliji i trebalo da idem na svetsku konferenciju travel blogera. I ja sam otišla, iako su mi svi rekli da sam luda, no međutim, ta već bilo tipa 40-ak ljudi je bilo već tamo i meni je bilo žao da propustim tu priliku da se upoznam sa ljudima koji su svakako već došli, jer se još uvek nisu mogle otkazati karte. To je bio neki početak marta. I pritom Sicilija je bila daleko od severa Italije, nisu imali ni jedan zabeležen slučaj i ja sam smatrala da je sasvim ok da odem, no međutim ušla sam u Italiju 7. marta, 9. marta sam bukvalno pobegla iz Italije, poslednjim letom sa Sicilije. I onda sam se vratila u Srbiju i provela 28 dana u karantinu i trebalo je tada da imam prvu saradnju sa aviokompanijom, sa Qatar Airwaysom, da idem u Južnu Koreju i Japan. To je naravno otpalo i ja sam mislila da je kralj moje blogerske karijere koja je tek počinjala zapravo. Posle izlaska iz karantina sam se osjećala onako dosta slabo, bledo, nekako na ulicama je bila apokalipsa, ljudi sa maskama, nisam znala šta me je snašlo. I onda sam rekla, ok, ajde da odem malo u Srbiju negde, prosto da ja dođem sebi, da budem u prirodi. Bio je i dalje onaj dugački policijski čas i bila sam bolje da budem negde na planini, na livadi, nego opet u kući. I tako sam otišla peruća od Tara, onako sasvim privatno. Sećam se, okačila sam fotografiju, bio je možda 2. maj, onaj poslednji veliki policijski čas, dugački. I eto, ja sam imala 13.000 pratilaca, ta slika je, ne znam, za sat vremena dobila 3-4 hiljade lajkova i ja sam onda shvatila, pa vidi, ovo je ljudima jako zanimljivo, tačnije Srbija će biti u fokusu ovog leta. Mislim, ja sam se sve nadala da će se to naravno mnogo ranije završiti i da ću ja već za mesec dana biti u Japanu, ali nisam i dalje. I onda sam negde samo shvatila, aha, Srbija je vrlo zanimljiva, zanimljiva je i meni generalno, jer nisam putovala po Srbiji
I rekao, hajde malo po Srbiji. To je tako prošlo da sam to cijelo leto stvarno non stop bila negde, otkrila među prvima možda neka mesta kao što je Roze jezero. To je eto bio isto, sećam se, tad sam imala 18.000 pratilaca kad sam otišla na Roze jezero. Sliku je za dva dana vidjela 80.000 ljudi i ja sam za jedan dan dobila 3.000 pratilaca. Tako da je sve te neke stvari dešavale su se da sam eto našla se na pravom mestu u pravo vreme i možda među prvim poznatijim ljudima na društvenim mrežama, mada ja tad ne mogu da kažem da sam bila poznata, ali eto, neko ko ima možda malo veći broj pratilaca, otkrila lokacije koje su kasnije tog leta postale izrazito popularne i zanimljive i to me stvarno negde onako dosta, dosta podiglo i naravno čim su nam se otvorile granice u avgustu, ja sam odmah polako počela da se vraćam na staro i sećam se, tad sam mislila, jao bože, pa mene ljudi znaju kao devojku koja putuje Srbijom, sad će me otpratiti kao, ja zapravo ne putujem Srbijom, nego svetom. Ali, eto, sad kad se vraćam na to leto, bilo mi je zaista jedno od najlepših u životu, ja sam se osjećala nekako i najzdravije i najviše energije, jer sam normalno spavala, hranila sam se zdravo, bila sam blizu kuće, nekako, baš mi je to prijelo, koliko god sam na početku mislila da će to biti jedna velika katastrofa. Tako da srećna sam, eto, ja sam upoznala našu zemlju, pomogla mnogim ljudima da i u tim groznim vremenima ipak nekako odu na odmor, nađu neko super mesto, potroše manje novca nego što bi inače potrošili možda za neko letovanje, a opet se super proveru. Tako da otprilike to je ta neka priča o mom vrlo brzom uspehu, ali zapravo ja se Instagramom bavim negde već pet godina pre toga, znači sad već 7-8 i ja već putujem intenzivno od 2015. godine, tako da taj uspeh preko noći koji se desio je samo bio neki, ne znam kako bih rekla, neka mala odskočna daska i prosto taj neki splet oko nesrećnih okolnosti koje sam ja pretvorila u srećne za sebe. A šta si radila tih prvih pet godina od 2015. Da li si isto imala fokus na putovanjima, prepričavala si svoje iskustva sa destinacija ili, mislim, da li ima neke razlike osim korone koja je bila eksterna? Da li si ti nešto promenila u svom pristupu? Pa ima razlike recimo od 2015. do 2019. zato što ja do tada nisam ništa pisala na Instagramu, mene je bilo baš sramota, jao, šta će neko da pomisli, a zapravo nisam ja nikad ni planirala da se bavim ovim poslom. Ja sam po struci farmaceut, magistar farmacije i po završetku fakulteta upisala sam doktorske studije i zapravo na doktorskim studijama, onako dosta starija, sa 25 godina, sam prvi put otišla na work and travel program u Ameriku i ti ga vrlo dobro poznaješ i onako znaš da menja živote. Promenilo skroz život. I tebi, meni možda malo neki drugi način, jer nije mi bio u tom trenutku fokus na pronalaženju muža, možda sam napravila grešku. Šalim se, ali prosto baš nisam uopšte nekako razmišljala u tom pravcu, jednostavno sam htjela da odem tamo da bih, ne znam, kad se setim te prve godine, prvog odlaska u Ameriku, nisam čak otišla ni sa kakvim velikim očekivanjima, prosto sam bila nekako tih pet godina fakultet je bio dosta težak i onda jednostavno nisam imala toliko puno slobodnog vremena, nisam mogla da odvojim cijelo leto za recimo odlazak u Ameriku i onda sam videla na doktorskim studijama da ipak ja svoje vreme organizujem kako ja hoću i onda sam videla da mogu recimo ako se potrudim da završim ispite do maja i da onda imam slobodno 4-5 meseci. I tako sam eto otišla jednom sa mišlju da idem samo jednom i nikad više, bila sam u dugoj vezi, nekako, zaista sam mislila vratit ću se iz Amerike, zaposlit ću se i udaću se i kao to je to, eto, samo jednom da vidim. No, međutim, ja kad sam otišla i kad sam osjetila i šta je novac i šta je Amerika, šta je svet, šta je život, jednostavno, ja sam se zaista to leto, ja delim svoj život na Jovanu pre 2015. i Jovanu posle 2015. I eto, otišla sam u Ameriku, uvidjela sam neke stvari, shvatila sam, ja te godine nisam nešto puno ni zaradila, možda $10,000, ajde, u odnosu na to koliko sam zarađivala posle kad sam se mnogo dobro snašla, ali opet za prvi put je to bilo super, ja sam puno i radila i imala lepo iskustvo i od te prve godine, ali negde ona je bila dosta teška, sad kad se setim, ona je bila više puta, sam i razmišljala da se vratim kući, pa prilagođavanje, novi ljudi, sve je to onako bilo lepo, ali vrlo stresno i vrlo s jedne strane teško. I ništa, eto, ja sam se vratila iz Amerike te 2015.
Nisam puno putovala po Americi jer mi se jedna od najboljih drugarica udavala i onda sam odlučila, ok, sačuvala sam dosta novca, nisam trošila nešto puno ni na shopping, ni na putovanja po Americi, hajde gde mogu sad da odem u svetu. Imala sam tu sreću da nisam morala novac da dajem svojoj porodici, da nisam imala nekog drugog da hranim, da sam imala podršku od roditelja i da sam prosto s tim novcem mogla da uradim šta god sam htela. Htela sam da kupim skupu torbu, mogla sam, hoćeš fotoaparat, može, hoćeš šta god. Prosto i odlučila sam da to potrošim na putovanja. I te prve godine možda sam otišla, sad se sećam, Dubaj, Šri Lanka, Kazahstan, Moskva, onako neke destinacije koje ranije nisam mogla u životu ni da zamislim da ću ja moći to sama sebi da platim ili da ću ja to tako nonšalantno, kao idemo na Šri Lanku, idemo, ja kupim kartu kao 500 evra, ništa. I tako je to negde počelo i ja sam tad, sećam se, u prve godine u Americi kupila sebi profesionalni fotoaparat, isto iz svoje ljubavi prema prosto fotografiji i svemu tome. I tako sam ja fotkala, stavljala to na Instagram, Facebook. Instagram mi je bio prosto za porodicu i prijatelje. Sljedeće godine odlazim opet u Ameriku, raskidam tu dugu vezu, prosto odlučujem se da živim nekako mnogo slobodnije i da, ok, sad imam cilj, sad znam da želim i da zaradim više, sad sam videla šta mogu sa tim novcem da uradim i koliko se zapravo može uraditi u Americi. Sad imam mnogo kontakata, vraćam se na isto mesto, dobijam bolji posao, odmah od prvog dana ono, radim 3 posla, nisam čekala neko vreme. Mislim, klasična priča, svako ko se već sad drugi i treći put vraća u Ameriku. I tu negde, kako bih ja sad rekla, tu negde sad ja opet se vraćam, sad već mjesec dana putujem posle, ne znam, išla sam na Havaje, sad zamisli, kažemo, drugi put ušla u avion jedne godine, a sljedeće godine idem na Havaje, u Dominikansku republiku, na Kubu, mislim, baš sam dosta išla, od Chicago, Los Angeles, Las Vegas, mislim da sam 15-16 američkih stateova posjetila, da, tako da mnogo sam ovaj koristila to i ne znam, druge godine sad zaradila 15.000, pa treće 20, pa četvrte, mislim, baš sam mnogo zarađivala, ali sam i mnogo radila i to negde, kažem, ljudi misle da u Americi pada novac sa neba, znam da vjerojatno i to vama kažu, ali ne shvataju koliko čovjek zaista mora da se potrudi za taj novac i ja sam imala dane kada sam radila po 18 sati, znači od 6 ujutru, trodupla smena u restoranu, onda idem u bar i radim do 2. I bukvalno i dan danas imam posledice proširene vene, bol u leđima, ali ja to čak nisam sad kad se vratim, nisam toliko radila kao ja sad jako moram da zaradim. Ja sam zaista uživala u tim poslovima. I nikada nisam toliko srećna ustajala. Čak i sad, okej, sad volim putovanja, pa naravno da se radujem kad treba da ustanem u 4 na aerodrom, ali sam ono, jao, samo da još malo spavam. Ali tamo sam stvarno i u tih 6 ujutru jako sam volala taj svoj posao. Mislim, bila sam konobarica, obožavala sam svoje goste, obožavala sam svoj kolektiv, obožavala sam svoj restoran, ja sam poslednje 2 godine bila i menadžer. Tako da, baš sam, užasno sam puno napredovala i mnogo me moja zajednica na tom ostrovu volela i poštovala, jer sam ja volela i poštovala njih. I onda su, verovatno, to oni i osetili i zaista i dan danas to mesto, ostrvo Block Island, gledam kao svoj drugi dom i eto onda, nažalost ili na sreću, došla je korona, ja kažem opet, ja sam se ušuškala u taj način života, bila sam ok, 4 mjeseca radim u Americi, posle ću, ali znala sam da to svakako ne može da traje doveka i zbog vize i zbog 1000 drugih stvari, a eto ta korona je došla taman da mi pokaže kao to je to kraj, to je bio tvoj maksimum, ja recimo sećam se te poslednje godine, da sam ono, ne znam, zaradila 30.000 dolara i da sam rekla, ja teoretski ne mogu da zaradim više. Znači, ovo je stvarno negde sam ja osjećala, to je bio moj maksimum. Znači, bila sam menadžer, radila sam sve jedan posao koji sam najviše volela, koji sam, ono, u najboljim restoranima. Šta god da sam htjela da radim, mogla sam da dobijem, već 5 puta sam bila. I onda sam negde, sećam se, tada razmišljala, pa ja više ni ne mogu iznad ovoga. I mislim da je onako to mi baš trebalo, a recimo ja sam počela da se razmišljam u tom nekom blogingu možda 2017-18. kada su me primetili veći profili i kada su oni meni prvi počeli da šalju poruke, hej, ti bi trebala da budeš blogerka, ti bi trebala da se, ne znam, baviš time, ali mene je to, kažem ti, bilo vrlo, vrlo sramota. I sad opet da se vratimo na možda ne neku prvu prekretnicu u broju pratilaca. Druga značajna je bila 2020. godine, a prva je bila godinu dana ranije, negde početak 2019. godine. Zapravo ja sam kraj 2018. otvorila svoj sajt i to mi jeste dalo neki kredibilitet, u smislu ja više nisam bila samo devojka koja se slika i naravno, znaš, i sam potičem iz manjeg grada, iz Subotice i onda
tu su uvek bile razne priče, ko njoj plaća ta putovanja, kako sam ja sad, ne znam, na Sejšelima, na Mauricijusu, na Maldivima, sama, ko je tu iza kulisa, ono, ja sama, jer nemam s kim da idem, bukvalno. I niko, ja sam negde nikada nisam krila način na koji ja zarađujem i vrlo sam otvoreno i dan danas i ranije uvek pričala o tome koliko ja zarađujem i smatram da treba da pričamo o tome iz razloga da bi ljudi videli šta se može. Ali opet, s druge strane, svi imamo i različite mogućnosti, ali ako si vredan, radan, sposoban, i tekako možeš da uspeš čak i iz Srbije. I, i negde, kraj 2018. ja sam otvorila svoj sajt, jer je jako puno ljudi počelo meni da piše poruke, ja sam trošila po pola sata da bih nekome odgovorila, hej, kako je bilo u Jordanu. I onda sam ja i zbog sebe htela da imam to jedno mesto gde ja kad me neko pita kako je bilo tamo mogu samo da pošaljem link ka tekstu jer me je bilo sramota da pišem na Instagramu. I dešava se početak 2019. godine, januar, posle našeg Božića. To je onako neki jedna životna priča da zaista iz ružnih stvari može da nastane nešto lepo. Ali u tom trenutku je to bilo jako teško za shvatiti. Ja sam trebala da idem na Bali, možda 9. januara. 8. januara uveče me zabolao stomak. I ja sam mislila da je to jer sam se prela kolača za Božić. I odem da se sredim kod kozmetičaka i ona me natera da odem kod doktora. I odem kod doktora 2 sata pred let, koji meni kaže da ja imam kancer. I sad u tom situaciji da ja moram hitno da idem na operaciju, doktorica je meni rekla, ja sam nju zamolila da ona meni da, ne znam, visoke antibiotike, neke lekove, da ja, jel te, preživim 10 dana na Baliju, jer je to plaćeno jako skupo. Išla sam sa drugaricom koja je uzela godišnji odmor. Prosto nije bilo moguće da se to otkaže u 2 sata, a ja nisam više bila u bolovima. Mene je to bolilo, pa prošlo. I negde ona je meni samo rekla, ne možeš tako imaš kancer, kao šta ako je to kancer. Jer su meni bile neke vrednosti povišene i to je bio apsolutni šok, naravno da ja nisam otišla na Bali, naravno da smo mi, sreće u nesreću, nisam imala knjižicu. Dok smo mi sredili knjižicu, dok smo potražili mišljenja 2-3 različite lekara, shvatili smo da jeste neku bolest koju ja i dan danas imam, ali ni približno nije toliko strašno kao što je rečeno u tom trenutku. No, međutim, dok mi nismo to, jel te, otkrili, prošlo je sigurno 3 nedelje, dok ja nisam otišla na magnetnu rezonancu, na sve jedno moguće ispitivanje, na kompletnu promenu stila života, na sve jednu alternativu. Ja sam ležala u krevetu, živa, zdrava i prava, ništa mi nije bilo, ali smo mi svi porodično plakali nada mnom i sedeli i plakali jer ja, jel te, umirem. Zaista je tako, bilo je stvarno strašno. I ja sad u tome svemu, ma možda 4000 pratilaca sam imala, sećam se i razmišljam, Bože, pa ja toliko imam planova za ovu godinu, jer ja sam recimo prvi put tada te godine imala plan, ono do odlaska u Ameriku, u dan sam imala gde idem. I kao, ja sad to ništa neće moći da se ostvari. I ja onda se setim, ja imam toliko materijala sa prethodnih putovanja da ja ne moram da putujem narednih 5 godina, ja ću moći to da objavljam, tad nije bilo ni storija toliko, ni karusel postova, prosto ja sam imala abnormalnu količinu materijala koji je ostao neobjavljen. I tu negde oko Srpske nove godine, par dana nakon mog ležanja u krevetu, ja napravim rekapitulaciju prethodne godine, 10 omiljenih destinacija i krenem da pišem. Ja sam za 10 dana dobila 1000 pratilaca, samo zato što sam pisala. I to je negde bila ta možda prva prekretnica gde sam ja shvatila koliko je bilo bitno da ja pišem, koliko je bilo bitno da ja ljudima dam neku informaciju i koliko je to tek sada bitno kada svi već imamo lepe fotografije, svi smo mi lepi, zgodni, sređeni, sve to super, ali šta je ta dodatna vrednost koju mi možemo da damo nekome? I eto, to je možda bio neki prvi početak, prvi skok kad sam ja vidjela da ja to i želim da radim i kad sam dobila povratnu informaciju da se to ljudima zaista sviđa. I eto, to sam otprilike radila pre korone, išla u Ameriku, usput predavala engleski preko interneta i tako, to je bio neki glavni izvor prihoda dok sam se sad praktično full time prebacila na influencerski posao. Imam sada mnogo pitanja, ali prvo ono što me zanima, kako je ta, kada si saznala, kada su ti rekli eto, da postoji mogućnost da je kancer, nakon prvobitnog šoka, šta se to promenilo u tebi u smislu ka pogledu života i življenja? Pa tad sam počela da vodim računa o ishrani. Recimo, ja do tada apsolutno nisam vodila računa o ishrani i baš me onako bolelo uvo. Imam ovu genetiku, kao što možeš da vidiš, nikada
ono, nisam ušla u teretanu do sad, možda pre par meseci, a fakultet sam provela na pici i ćevapima. Jednostavno, nije me to zanimalo, prosto nisam imala, ajde, mi uglavnom ishranu vezujemo za izgled, jel tako? A ja tih problema nikada nisam imala. I tu sam negde prvo bila, tad sam počela sam i da verujem malo u tu prirodnu medicinu i sve, jer ja se nisam, kako da kažem, ona je meni to rekla, ali ja nisam osjećala da je ona u pravu. Ja sam osjetila svoje telo, ja naravno da sam bila tužna i da sam plakala i sve, ali ja nisam prihvatila tad tu dijagnozu. Ja sam prosto rekla, to je nemoguće i meni je tad predložena operacija, ja do dana današnjeg na operaciju nisam otišla iz svojih nekih razloga, ja sam živa, zdrava, prava i sve. Tako da, tu se negde, ja sam, možda se promenio odnos prema mom telu i shvatila sam da nisam slušala svoje telo i da sam ga zapostavljala. E, i onda to je bio neki glavni razlog i glavna zapravo promena. I onda sećam se kad sam posle 2-3 nedelje saznala da mi zapravo, ok, imam nešto, svi mi imamo nešto i kao šta sada. Ogromna zahvalnost kad sam ušla u avion sad posle toga ili kad sam prvi put ušla u avion posle korone. Nekako zaboravimo jer mi se ušuškamo u to kada smo uspešni u nekom poslu ili šta god ili kada radimo nešto što je stvarno wow i što je nije dostižno tako velikom broju ljudi, ali vi toliko upadnete u to da vi zaboravite da budete uopšte zahvalni za taj način života. A da ne pričamo o tome, o zahvalnosti i o tome što ste zdravi i što imate porodicu ili takve stvari, tek to se zaboravi. Ja, eto, ja uđem u taj neki ono speed i zaista kao zaboravim da sam na neki način privilegovana s jedne strane, s druge strane ja sam to sama sebi sve stvorila, ali opet ja imam, sam srećna što me moje telo u tome podržava i čuva i prati, tako da zaista negde sam možda osvestila neke stvari, da je to bila isto prekretnica. Mislim, tako si uvela ovaj deo priče da iz nekih ružnih stvari može da, da proiziđe nešto mnogo lepo. Malo si me sada šokirala sa tom pričom, znaš, nisam znao taj deo, a mislim, kada se suočiš tako, ne znam da li nešto drugo može da te satera u zid kao takva informacija, znaš. Prosto ne mogu ni da pojmim to sada u smislu. Pa nisam ni ja, samo ja imam tu dobru osobinu da sam ja neko ko je vrlo optimističan i kome je prosto prirodno stanje sreća. Ja imam onda problem kad se meni dese ružne stvari, ali više nekako, znaš kako, gore ti je kad se desi nešto ružno nekom tvom nego tebi. Ja mislim da mi to onda onako lakše percipiramo. Ja sam imala posle toga nekih onako teških životnih trenutaka, ali ne da su direktno vezani za mene i moje zdravlje. I onda mislim da kad se vratim unazad, najlakše sam podnela to što je bilo vezano za mene. Pa to jeste. Znaš, to što je vezano za tebe, a i eto, ja sam stvarno optimista, ogroman optimista, od uvek bila, ja to nisam nikada učila. S tim što ja to sad možda znam kako time da upravljam, ali ja na fakultetu sam uvek zamišljala pitanja koja ću dobiti i dobijala bez da sam ikada nešto sad ušla u neku modernu psihologiju. Zaista sam uvek živala po tim nekim onako pozitivnim stvarima i jednostavno ja kažem moje prirodno stanje je sreća. E sad to nekad i nije dobro, ali zaista mi jeste. Vrlo sam po prirodi srećna osoba, jako mi je malo potrebno. Znači, ja ti sad meni da si dao roze čašu, ja bih rekla, wow, kako je ova čaša lepa. Ljudi, moji drugovi i drugarice me čisto zezaju, kod tebi je sve wow, ali stvarno mi jeste wow. Ja sam takva i ja se oduševljam, toliko se oduševljam tim malim stvarima. Ono, videla sad je bilo neko kuće tu na stanici, ja se s njim igram. To su neke stvari koje mene stvarno jako čine srećno, nije mi potrebno puno. Čak i kažem, to puno brzo zaboravim koliko sam to nekada želela. Ako razumeš šta hoću da kažem. Sad ti mene da pitaš, zamisli pre 2 godine da sam ja znala da ćemo život izgleda ovako, da ću ja, ono, ne znam, da me dočekuju kao da sam kraljica, da me toliko čuvaju, paze, da, mislim, ljudi padaju u nesvest, mislim, kad me vidim, smešno je i meni, i nekako da ne pričam o poslu i o svemu što sam uspela za malo, mislim, malo ili puno vremena, relativna stvar, ali opet negde smatram za tih 30 godina svog života sam to sve sama postigla i mislim da je ipak velika stvar, ali i dalje sam nekako kažem sebi, o Bože Jovana, nisi dovoljno zahvalna, nisi dovoljno srećna je za sve ovo što imaš sada. Moraš kao još malo da, pogotovo kada upadimo neki bedak, mislim naravno, ono, pogotovo sad kad imaš puno posla, pa obaveze, pa rokovi, pa 1000 nekih stvari i privatno, onda često uhvatim sebe da sam u nekoj depresiji i onda kažem, stani, nemaš pravo.
Mislim, pazi, to je dobar način života, ta filozofija sreće i zahvalnosti, ali bilo bi čudno da nemaš te padove, jer onda nešto ne bi bilo u redu. Znaš, to je ona neka fasada koju bi postavila, ignorisanje koje ne rešava, ali ovo sad što si rekla, potpuno mogu da se poistovetim sa tom. To je neki način gde imaš kao stvar perspektive, prosto šta god da ti se dogodi, stvarno možeš da izabereš u tom trenutku da li ćeš da, mislim, ne, u redu je biti i tužen, ali tužen u smislu da to stvarno osjećaš, a ne da onako živiš tu tugu na nekih 30 godina i patiš zbog jednog trenutka u kom si zaglavljen, ali da ne idemo sad u tu temu. Da. Imam toliko pitanja vezano za tvoje putovanje i celu priču. Rekla si, kada si otišla prvi put u Ameriku i mislila si kad se vratiš, udaćeš se i tako dalje, sa tim fokusom si otišla. Ja kada sam odlazio u Ameriku, za mene to bilo, ono, moji drugari se žene, ja sam bio kum na svadbi i sutradan sam putovao. Da. I sećam se da sam sedeo u avionu i razmišljao, verovatno se nikad neću oženiti. Mislim, ja uopšte ne vidim sebe u tom stilu života. Kao, meni to nije bilo jasno. Znači, igrao sam folklor 17 godina. Najbitnije mi je bilo da putujem. Najbitnije mi je bilo da sam tu sa tim društvom. Znaš, prosto tako sam ne. I onda sam, kad sam poslednji dan upoznao Emu i kad smo krenuli da se dopisujemo, pa onda Ema došla, pa i sve je tako išlo i kao potpuno, Amerika je meni preokrenula život u potpuno drugom pravcu, ovo što si ti rekla. Da, znači. A dobro, mislim, ti si tad bio neko možda mlađi, znaš, pa ipak si se mlad i živeo na taj način. Ti si vjerojatno, kad si otišao u Ameriku, sa 20-ak? Pa 23, ja mislim. Emi, 23, 2017. Aha, dobro, ti si onda i kasnije. Da, mislim, da si nešto mlađi. Ali opet, znaš, možda je negde, ja stvarno do te 25. godine, ja sam puno živjela, puno živjela, u smislu koristila svaku priliku i za putovanja, i za izlaske i sve, ja sam živjela vrlo ispunjen život. Ali sam ja uvek videla da tu nešto nedostaje, da to nije moj puni potencijal, i da sam ja nekako stvorena za više. I da ne vidim sebe u malom gradu i da ne vidim sebe da radim od 8 do 4. I nikako nisam mogla da shvatim šta je to što fali, šta je to, šta bih ja to mogla da promenim. A nisam videla neki izlaz, ne znam, prosto da se sad zaposlim u apoteci, pa sad kao kolika god da mi je i plata. Nije mi to bilo nikad. Nikad mi je bio, nije bio taj neki novac kao glavni fokus. Više ta sloboda i ta sloboda izbora u bilo čemu. A šta za tebe znači sloboda? Pa da ne moram nikome da se pravdam, da ono što želim da uradim, prosto uradim. I još uvek se učim da, recimo, ne robujem tuđim mišljenjima, da nisam ni ja 100% slobodna, da se razumemo. Ja, naravno, da mnogo kalkulišem, pogotovo kad ste vi javna ličnost. Morate da pazite i kako se ponašate, i šta radite, i šta pišete, i šta izlažete, i to je sasvim okej. Prosto ja sebe opet gledam kao javnu ličnost, kao što sam došla ovde kod tebe našminkana, uredna, tako gledam da izgledam i na svom Instagramu, jer prosto to je jedno moj medij, kao da imam svoju emisiju. I s te strane negde, opet to onda možda nije 100% slobode, jer ti ipak moraš da nekako razmišljaš, ali opet ono što ja znam, i baš sam sad to skoro osvestila, da jednog dana, kad dođe sudnji čas, ako ga budem bila svesna da će da se desi, ja ću da kažem, ja sam živela. Ja sam stvarno živela. I ja sve što sam žela da uradim, sam uradila. Bukvalno sve što sam, a kao šta ću još, daj Bože. Ali toliko sam stvari uradila i kao ne mogu da verujem da šta god je, pogotovo sad, koliko mi je to dobro, taj financijska nezavisnost, što ja stvarno ne razmišljam. Stvarno. I srećna sam što sam opet ostala skromna i što ja nemam neke, ne znam kakve zahteve, niti nosim skupu garderobu, niti me zanimaju skupa kola i takve stvari. Ali sve što ja poželim, istinski želim da uradim. Jutros, sad idem jedno vrlo zanimljivo putovanje, kupim kartu, apsolutno ne razmišljam. Treba da se vozim helikopterom, ne razmišljam. Ne gledam koliko košta. Iste strane stvarno smatram da sam vrlo slobodna, da prosto danas mi se ide tu, idem. Imam slobodu da tebi kažem hoću, neću. Ljudima, situacijama, ja sebi naravno nametnem previše obaveza, ali opet sam svesna, ja sam ih sebi nametnula. Niko me nije nagovorio. Ti mene nisi natrao da ja dođem ovde. Možda meni danas je ovo vrlo usko i vrlo malo imam vremena, ali ja sam došla ovde zato što ja ovo volim. Ja sam ovo uradila zato što je meni, ja znam da je meni ovo lepo i prijatno. Ja se osjećam lepo i dok pričam s tobom i osjećat ću se sutra lepo kada budem gledala ovaj podcast i zamisli tek za 10 godina ako se nešto promeni, ako nam ovo ostane kao neka uspomena. Tako da
to bi bila ta neka sloboda, prosto sloboda izbora, da ne polažem nikome račune, da sam svesna sebe, da sve što hoću da uradim, ja uradim i nekako što kažu, bolje da se kažu zbog nečeg što si uradio nego što nisi. I baš se sad vodim, pogotovo u poslednje vreme u nekim situacijama sam ranije jasno, ja, šta će ovaj pomisliti, šta će onaj. Ne sad, šta mi se radi, ja sam uradila, ti kako ćeš to prihvatiti, prihvati. Sad ovo pričaš i kao nisam nikada pričao s nekim ko mi je rekao sve sam uradio što sam želeo i ova definicija slobode se čita u knjigama, u smislu neko će da je opiše, ali nesretneš ljude koji žive. I, znaš, kao posmatrajući... Pa nisam još uvek baš sve uradila, ali manje više sve što, prosto vidim da sve što sam poželjala, ja sam to uradila i onda... Prosto fizički nisam neke stvari stigla da uradim, naravno, ali znam da ću ih uraditi i onda negde jako je lepo živeti sa time da ti znaš da ćeš sve što poželiš da ostvariš. I kao, ja možda nisam ni svesna koliko je to dobar osjećaj, jer stvarno nemam nekih neostvarenih želja. Jednostavno, naravno, danas sutra volao bi da imam porodicu, ja i da kažem s te strane, to je sad malo diskutabilno s ovim načinom života. Ali nisam opterećena time. Ne, jednostavno ne patim ni za čim. I trudim se da stvari, da uživam u stvarima u koje radim i da svaka odluka koju donesem, naravno 100 puta budem da li je ispravna, da li je nije, ali nekako kroz život se pokazalo sve što sam uradila, sve što mi se desilo, na kraju je bilo dobro. I mislim da svako kad bi se okrenuo nazad i kad bi video svaku svoju situaciju zbog koje je bio tužan, nesrećan, on bi video da je to bio neki pravi izbor. I ima ono nešto, neka slika, ja verujem, ajde, i mogu da kažem i u Boga, u nešto više, definitivno verujem, ima i negde sam to sad pročitala, ne mogu ni da se setim, kako mi, ljudi, recimo kada nešto ne dobijemo što želimo, ono, pod stresom smo, vrištimo, plačemo, ja sam prva takva, ja zaplačem za sve, jao, svi su mi krivi, zašto to sad nije tako danas odmah. A onda ima neka slika kako mama i dete su na plaži i dete želi da uđe u vodu, a jako su klizave i oštre stene u vodi. I dete vrišti, vrišti, vrišti i mama ga vuče i ne da mu je. Tako smo mi i Bog. Prosto nas Bog ili šta god, sad da ne ulazimo u to, kaže sad ne treba to da uradiš, ili za tvoje dobro je bolje da to bude sada ovako. Tako da, eto, volim se tom politikom, pa sad vidjet ćemo, menja se čovek dokle bude. Ja smatram da ništa nije konačno i za sutra možda ću imati drugačije mišljenje na mnoge teme, za 5 godina ko zna tek, ali eto, nadam se da me život neće razočarati. No, to je isto jedan dobar dodatak onoj definiciji slobode koju si sada rekla. Malo pre kad si pričala, baš me je to podsjetilo na isto jedan citat gde kaže, setite se onih, kako ste se molili za ove stvari koje imate danas. Znaš, kad si pričala, zaboravim ja, verujem, stalno zaboravim i pogotovo kažem, imam jako puno obaveza. Ono što je dobro, što svaku tu obavezu volim, ali 100 puta budem ono, idem da radim nešto najlepše na svetu, mislim, ovaj posao, dok posao se stvarno jako dobro zarađuje i onda se setim da sam za to što danas napravim jednu sliku radila 5 dana u Americi, crnčila, a jako mi je teško da se slikam. I onda kažem, stani, znači seti se koliko si radila za taj novac ili za to, htela si ovo, znači gledala si druge kako to rade i razmišljala i kao, uradi to prosto, nemoj da odlažeš, da ne znam šta, da budeš sad ti tužna i nesrećan zbog toga. Mislim, to ti je sad posao, htjela si taj posao i radi. Koliko je zapravo važan i taj put gde si prolazila, kažeš crnčila, apsolutno. Potpuno te razumem, ja sad isto tamo radim, apsolutno, u restoranu, to je... Sve znaš. Ozbiljna muka, po znacijama navoda, ali isto ima jedna velika razlika i tu sam se baš prepoznao kad si rekla. Ustajem, idem ka restoranu, znaš, ja sad recimo ovde smo 25 dana u Srbiji, ja snimam 2 podcasta dnevno, pričam sa genijalcima, pričam sa ljudima o nekim nevjerovatnim temama, svako me pusti u svoj svet i stvarno to je nešto, rekla si ono za 10 godina kad budemo gledali, ovo je stvarno za unuke ovi podcasti, ali idem ka restoranu i razmišljam, ja, naš, bit će neke glupe priče sigurno i tako dalje, i onda uđem i potpuno se moja energija promeni, ajde da vidim kako ću najviše se zabavljam danas, ako treba 8 sati da budem tu, da vidim kako mogu se zezam ovih 8 sati, kako mogu se smijem 8 sati. I onda me to onako malo, jer sam mislio kao više nikad neću konobarisati, ali kao... Ali to je u Americi lako, mislim, drugačija je priča, skroz i opet, kako ti kažem, ja
ni sad ne bih bila nesrećna da opet odem u Ameriku i opet da to radim. Ja sam taj posao istinski volela. Ja samo kažem, pravim tu neku komparaciju koliko mi je bilo teško fizički, ali meni nije bilo nikad teško psihički. Ja sam uživala sa svoje, obožavala svoje goste, obožavala. Dan danas sa mnogima u kontaktu, oni su mene voljeli i to je baš bila jedna divna razmjena energije. Samo je bilo fizički vrlo teško. I negde ja sam se u Americi osjećala vrlo cenjeno, vrlo plaćeno, poštovano, sve znaš. I opet kada pričamo sad treba od nečega početi, ja sam jako puno radila i u Srbiji, ali onako promocije i takve razne stvari. I onda se setim da sam ceo dan radila za 20 evra i kao bila srećna. Onda sam u Americi ceo dan radila za 200 evra i bila srećna. Sad radim, ne znam, za 3, 4, 5 puta više. Ali ne bih sad sa ovim bila srećna da nisam znala kako je bilo da raditi za 20 evra. Tako je, moram da pođeš. I najzanimljivija stvar u ovom influencerskom poslu mi je što, recimo, sada radim za kompanije za koje sam, recimo, nekada radila promocije za bukvalno 15-20 evra ili najsmešnije za ovaj jednu parfimeriju, gde sam bila garderoberka, gde sam dobila za par sati 2000 dinara i bila presrećna. I onda oni su naravno zaboravili da sam ja bila garderoberka i posle 3 godine sam imam ekstra plaćenu saradnju sa njima. Tako da mi je to onako baš sjajno. I baš se ponosim time i školom svojim i svime i baš želim da tu podelim priču, jer smatram da bi meni jako značilo da sam je čula nekad, jer ja ni od koga nisam čula i nisam znala, mislila sam ok, završim fakultet, moram to da radim što radim, joj, moram da ovako, moram da onako, a baš bih voljela da mi je neko mogao reći ovo što ja sad kažem. Da, ovo je inspirativno. Ja sam u početku, mene je bilo sramota da kažem da konobarišem, znaš. I ranije, mislim, mi smo pokrenuli ovo pre 3 godine, mi smo tek prošle godine bili cijela godina u Americi, ali bilo me kao onako, znaš, neću da me neko sada gleda, da misli da ja sam manje vredan ili tako nešto. Znaš, to je bilo u mojoj glavi. Onda sam pričao sa uspešnim ljudima i su oni nešto tako radili, petljali, dva posla. Znaš, i onda sam shvatio, pa mene prati mnogo mladih ljudi. Ja ću izgledati kao da sam preskočio nekoliko stepenika ukoliko ne ispričam. I sad sve ovo što pričaš mi je ono, uklapa mi se u tu sliku pravog uspeha koji, znaš, je obojen na društvenim mrežama, jer ti ne vidiš celu priču. A sada, znaš, treba da dobiješ korak po korak, sistem je to. A ne, ja sam se slikala i dobila sam 15.000. Naravno. Hoću da kažem da, eto, to kad pričamo o konobarisanju, to je, nažalost, problem naše zemlje. To je taj kompleks i to što mi imamo, kompleks više vrednosti i što, recimo, ti znaš samo u Americi, svi konobarišu, apsolutno svi. I ono, ljudi budu doktori i ono, zaposle se u nekom super baru i rade tu jer zarađuju više od doktora. Tako da je samo tu ta percepcija, mislim da je ta Amerika dobra da se ono shvati da je sve okej raditi i da je posao i da te tamo podjednako cene, zapravo cenite zato što si dobar radnik. I to je meni bilo jako bitno. Nikog tamo nije zanimao što ja sam na doktorskim studijama, ok, bravo Jovana, ali ti si menadžer zato što si dobar konobar bila. I to je, nisi preko veze, nisi zbog ovog, zbog onog. To se meni, recimo, jako dopalo u Americi. Taj sistem mi se mnogo, mnogo dopao, što ja sam se jedino dokazivala svojim radom. I to je isto velika razlika što si sada rekla. Cene te i poštuju te jer radiš. I ne gledaju, znaš, ti kada kažeš nekome uspešnom tamo, kada kažeš, pa konobarišem ovde radim, oni su kao, wow. Da. Svaka ti, daj vidim kako ja mogu ti, ako si dobar radnik, dođi kod mene. A ovde kod nas si dalje, dečko. Da, ne. Znaš, drugačije, skroz drugačiji odnos i onda ja sam s tim sasvim okej, zato što sam stvarno tamo stekla baš puno samopouzdanja i onda... To sam htjela da te pitam. Rekla si da te je bilo sramota. Teško mi sada da povežem sa tim da li si bila stidljiva ili ne ranije i sad si rekla da je Amerika... Pa nisam nikad bila stidljiva, ali realno nisam imala nekog samopouzdanja. Jednostavno... Možda, ono, i ne mogu, sad je to lupo da pričam kad sam ja sad onako u nekakvom najboljim svojim godinama i mnogo sam srećna i zbog svog izgleda i zbog svega, ali jednostavno to negde dolazi sa godinama i naravno da sa 20 i 30
je čovek mnogo se bolje osjeća sa 30, koliko god je sve super sa 20, ali si ti sa 20 pun nekih kompleksa i raznih stvari i što više radiš na sebi, to si srećni i zadovoljniji sobom, a to što se priča tog sramote mene i dan danas ja imam, često pomislim ja što će neki tamo, ne znam koji reći, mislim, mene nije recimo nikad bilo sramota od ljudi koji me ne znaju, to me boli, ti ni ne znaju ko sam, nije me bilo sramota od nekih mojih najbližih, zato što oni znaju dobro, nego ti uvijek bude kao neko ko te kao zna, ja ona iz srednje škole, ja, šta će sad on pomisli, šta se ova tripuje, znaš, e tu me negde, kažem, i taj sindrom malog grada i šta će sad neko reći, pa ti prođeš, pa te oni gledaju pa komentarišu. To je mene samo bilo neprijatno, ali ovako, na tu vrstu sramote, mislim, prosto mi je bilo nekako bez veze da sad oni pomisle šta sad ona misli da je neka blogerka. Da, da. Znaš, e, to, a sad kao sad to ponosno ističem i kao da, jesam i sad ti neki koji znam da su možda nešto pričali, prvi mi piše, možeš ovo da mi, znaš. I mene najviše iznenade i obraduju kad ono sretnem, baš sam sinoć sreo dva druga i ovaj, generacijski smo razlike, ali se znamo iz, mislim, mali grade, znaš. I ovaj, ovde sam konobarisan, ono, 7-8 mesta, tako da sve neke slojeve znam, da, ono, da. Od rokera do narodnjaka, ali ovaj, i onda mi iznenade mi kaže, je, brate, pratim, kao, baš mi ono bilo, a ja sam kao, oh, ovo mi je, znaš, najdraži si, jer najteže uspeti u svom selu, znaš. Da. To je stvarno onako diskut. Stabilno. Imam jedno pitanje vezano za putovanje. Pazi, inače sam planirao da krenemo od toga odakle si nam došla sad u studio, ali ovaj, prvo pitanje, ne znam da li te ovo nekad neko pita, da li bi preputovala u budućnost ili u prošlost i gde? I zašto? Misliš destinacijski ili kao trenutak? Trenutak. Pa dobro, definitivno, znaš, vratila bih se u prošlost radi nekih ljudi koji sad možda tu nisu, a eto, voljela bih da ih još jednom vidim. A, da, pre bih se vratila u prošlost, zato što želim da, onako, da živim do budućnosti, ne želim da preskočim. A u prošlost mogu da se vratim nekako. Pre bih se možda vratila u prošlost. I onda opet proživjela neke trenutke, nego preskočila neke trenutke koje me potencijalno čekaju do te budućnosti. Koje ti je najzanimljivije? Mnogo si, koliko si zemalja obišla? Pa sad 78, da. Da. A samo malo pre slažeš Mauriciju, Šri Lanka, da. Maldivi, ono je, Ema izašla iz studija pre pola sata, znaš, teško je. 78 zemalja. 78, jel upisuješ to negde? Brojiš pa ko? imam par nekih sajtova, imaju kao te neke aplikacije, kao Places gde sam bio i tako da zato znam. Nekom, nisam sad, ne mogu ti sad reći, možda sam pre 3 godine, kao i da pobrojim, pa nekad nešto zaboravim, pa se setim, ali imam tih par... pratim po tim aplikacijama. Ne znam, član sam onog sajta Couchsurfing, pa onda tamo imaš koliko si zemalja bio, pa ti izbaci jedno broj. Sad nije da ja to ručno brojim, 1, 2, 3, 4, nego prosto ima te aplikacije i onda tako pratim. I onda sad već znam, sad znam da sam na 78, ako sad odem u ove dvije što planiram, znam da će to biti 80-a. I prosto pratim sada, eto, jednostavno. Zanimljivo mi je, jer mi je ono životnici da obiđam baš svaku zemlju na svetu. Koliko ima zemalja? Pa, mislim 196 kao zvanično, šta se tu podrazumeva. Ne, ja generalno sad obilazim oko 15-20 zemalja godišnje, ali se vraćam, znaš. Nije mi to sad kao slepo da pratim taj cilj, to sam odlučila. Ranije sam bila, samo što više. A onda mi više ne odgovaraju ta brza putovanja. Baš želim da odem negdje da se ono iskuliram, ne znam. Bila sam u Meksiku preko mesec dana, u Pakistanu mesec dana, u Egiptu 3 nedelje. Baš želim da doživim tu zemlju koliko god je moguće. Naravno, ako ta zemlja treba da se bude tamo, prosto neke zemlje ne treba više od 3 dana. Ali nekako volim, ukoliko imam mogućnosti, da što duže budem negde. Tako da ne vjerujem slijepo i vraćam se na destinacije koje volim. Mislim, u Italiju ću ove godine otići 5 puta, što znači mogla sam 5 novih zemalja da obiđem. Ali prosto volim i vraćam se čak i u gradove u kojima sam bila. Evo, sad sam bila u Firenci, bila sam pre 4 godine u Firenci. Sad sam bila juče, došla sam iz Beča, bila sam u Beču pre mesec dana. Prosto, ovaj, sad nisam kao slijepo jurim, ali to mi jeste neki od životnih ciljeva i negde kao da sada nastavim ovim tempom. Za možda 10 godina bih to teoretski mogla da završim, ali polako, ne opterećujem se. A, kaži mi, kad putuješ, jer sve isplaniraš unapred ili ne? Nemam vremena, bukvalno ne znam gde sam. Bukvalno, znači, toliko sad me to malo me to sad već i malo me to opterećuje, jer sad imam jako puno posla, jako puno poslovnih putovanja i onda to mi je super, jer to, ne razmišljam tad ništa, ali od
te količine poslovnih i posla, onda nema, kad uđe nešto privatno, evo sad bi trebalo za vikend, ako Bog da idem u Saudijsku Arabiju, a znači da li sam dobila vizu u petak. Znači ja ne mogu, nemam vremena ništa ni da planiram, niti želim, jer kao ako ne dobijem vizu na vreme, neću ići. I onda mi ono, a opet je Saudijska Arabija zemlja koja ipak zahteva malo logistiku, jer nema puno informacija. Drugo je kad ti ideš u Meksiku, je li tako, gde ti je sve na dlanu, gde je ono turistička destinacija maks, ali ovako malo, sad me to malo optereći, iskreno ti budem. A jel te zovu ambasade, mm-hmm. agencije, koji je sad procenat gde te ljudi pozivaju na putovanja u odnosu na putovanja koje sam organizuješ u svojoj režiji? Pa zovu me s tim što, to što me zovu meni nije toliko uzbudljivo, obično me zovu na bliže destinacije, evo recimo pre par dana su me zvali iz ambasade Malezije, ali ja sam već bila u Maleziji. Nije sad da toliko ljudi znaju sad za mene u svetu, mislim, ja sam se bazirala na naše tržište balkansko i to je mislim super što se tiče biznisa i svega, pišem na srpskom jeziku i mislim da je to jako dobar potez i za mene i za ljude koji me prate i generalno poslovno mislim da je to dobar potez. Tako da uglavnom me zovu na neke bliže destinacije, manje možda uzbudljive. U Srbiji, regionu, eto, Italija je bila sada, išli smo u Austriju poslovno isto. Koji je procenat? Pa sve zavisi. Ja recimo se trudim da kombinujem, znaš, kada, ne znam, išla sam poslovno u Kolumbiju, pa sam ostala privatno u Peru i otišla na Arubu. Tako da sad ovaj period do jula je većina striktno poslovnih putovanja i onda ja sam u tom fazonu, ok, sad ću da iskoristim, znam da sad od recimo aprila do jula mi je udarna sezona i onda, eto, sad je, ne znam, 80% putovanja poslovno, ali eto, ovu sam sad Saudijsku Arabiju i Oman ubacila jer prosto želim, imam malo lufta i nekako želim i da dam mojim pratiocima malo zanimljivijeg sadržaja. Što znači poslovno putovanje? Pa poslovno putovanje, recimo sada smo išli u Italiju, radili smo Toskanu sa jednom kompanijom. Aha, znači kompanija te zove iz... Kompanija, različite turističke organizacije me zovu, ministarstva turizma, hoteli, razne organizacije. Da li kompanija organizuje, recimo prošli put sam išla u Beču isto sa jednom kompanijom, u Austriju, u Nemačku sada isto sa, bože, u Italiju sada sa drugom kompanijom, pre toga sam išla, ne znam, sa ministarstvom turizma te zemlje, pa pre toga sa nekom turističkom organizacijom grada, pa pre toga sa nekim hotelom. Tako da, razni. Koliko mi to sve zvuči zanimljivo. Znaš, ne sediš svaki dan preko... Pa jeste, zanimljivo je jako, stvarno je zanimljivo i ja rado delim svoju priču jer znam da ljudima tu ništa nije jasno. I da oni misle da ja tako samo putujem i kao ne da ništa. Kako izgleda tvoj život van društvenih mreža, u onoj meri u kojoj želiš da otkriješ ti, ali u smislu mi vidimo te fantastične slike, ti voliš da igraš, rekla si mi pre nego što smo krenuli da voliš da ideš na žurke, da ti prija prosto taj životni stil. Kako izgleda ono što mi ne vidimo na ideju i koliko je zapravo tvoj život na Instagramu u procentima, da li je to 10-50% koliko deliš i kako izgleda ona druga strana? Pa kad sam na putovanjima, dijelim jako puno, znači to je nekih možda 80, mislim nije 80%, realno ako ja postavim 15 storija od po 15 sekundi, to je nije ni 3 minuta mog života tog dana, ali jesu neki highlights tog dana, tako da što se tiče putovanja, manje više to što sam predstavila, to mi se negde i desilo. A što se tiče života van putovanja, on nije nešto pretjerano zanimljiv i ja onda niti želim da delim, niti smatram da bi to ljudima bilo zanimljivo, mada oni vole, to mene nekad čak malo i nervira kao pratite me zbog putovanja, a onda kada nešto objavim privatno, to ima najviše pregleda i svega. Ljudi to vole, ali ja sam rekla ja neću da pretjeram svoj život u reality show ni po koju cenu i po cenu manjeg engagementa i manje posla i svega, jednostavno privatno ne slikam svoju kuću, prijatelje koji žele, ako neko želi, ako ne žele, apsolutno ne, partnera, ne. Rekla sam u trenutku kad su počeli da prepoznaju mog dečka, kad sam imala možda 13-14 hiljada pratilaca na ulici, kad su počeli da mi šalju poruke, hej, videli smo ga tamo, i kad su njemu počeli da prilaze u kafiću, ja sam rekla, to je to. Više, vidjet ćete mi muža. Mislio sam više na onaj deo privatno, kad sam rekao na putovanjima, u smislu ima stresa, ima kašljenje, ima jurnjave. Ima, ali ja to ne pokazujem, jer ja kad sam pod stresom, mislim, ne pada mi na pamet da se snimim. Niti kada sam tužna, niti bilo šta. Smatram da
toliko je ružnih stvari na internetu, toliko je mržnje, tuge i svega, da ja jednostavno sam odlučila da stvarno prikazujem lepe stvari. Ružne stvari ako će one nekome koristiti, ali sad ja da nešto prikazujem kako sam tužna, kako plačem, kako... Ne znam, jednostavno ne smatram da će to ikome išta koristiti. Ja se nosim prijatno dok to radim, tako da te neke probleme zadržavam za sebe. Ne zato što želim da pokažem da je moj život savršen, apsolutno ne, nego samo zato što smatram da nema poenta. Ja sam svoj Instagram napravila da bude poslovan, pratite me zbog putovanja, tu i tamo, malo mode, malo nekih drugih stvari, i to ono što dajem. Ja nisam neko tu ni da daje savete, niti da u neke druge vrste, tako da eto, smatram da je tome da sadrži. Lepo je kad znaš i kad odrediš svoje mesto. Znaš, u smislu tog traženja, kao što si rekla, znam šta hoću da pokažem, da to ima neku vrednost i da to ima smisla ljudima koji me prate. To mi se baš dopada kao pristup. Pa time se vodim, ja i kroz život sam naučila da, ok, super je da ti uživaš i ja se trudim da na putovanjima uživam koliko god mogu, ali nekako ta svrha svačija treba da bude da ipak koristimo ono, svetu. Znaš, ti ovaj podcast, ok, snimaš zbog sebe, ali s druge strane, ja opet verujem da ovaj podcast koristi mnogima. I nebitno popravljaš cipele, koristiš drugima. Snimaš se, praviš nešto smiješno, popravljaš dan drugima. Tako da sve što treba da radimo, treba da bude taj možda neki malo više fokus kako mi možemo da koristimo. Ne u smislu koristimo drugima kao da nas neko iskorišćava, nego jednostavno da damo svetu nešto što, po čemu smo mi jedinstveni, po čemu se razlikujemo od drugih. I koja je to sposobnost koju mi možda imamo, a neko drugi nema, a koja će pomoći. Ali ti si imala, neću da iskoristim reč sreće, ali imaš stvarno tu sreću da si pronašla to. Što je tvoja vrednost, što je tvoja priča. Nadam se opet, možda se to promeni, ali sad u ovom trenutku zaista tako osjećam. Pa, znaš kao, ajde da ja kažem nešto iz ove perspektive, znamo se nekih dva sata, ali imaš predivnu energiju i ovo o čemu pričaš sa dosta entuzijazma i onda to je jedan dobar znak da si usklađena. Sada neću ulaziti opet u nešto privatno i tako dalje, ali jednostavno vidi se da to što radiš ne radiš da bi radila, nego zato što u tome uživaš i ti tražiš načine kako da to bude još bolje, tako da je to je dobar pokazatelj iz ove moje perspektive. Kad bi ljudi znali koliko je ovo teško i koliko je naporno, ja da ovo ne volim do srži, da ne živim ovo 150%, ja bih odavno sve ovo ostavila. Veruj mi, svaki dan, kažu ljudi kad tako, jao, ti divno, ti je uživaš, oni uopšte ne svećaju da ja na svakih 5 minuta kalkulišem da li je ovo što radim dobro ili nije. Da li je ovaj život, odabir ovog života dobar ili ne? Da li sam ja, zašto sad se ja nisam udala, zašto nisam uradila ovo? Da li meni ovo trebalo? I onda, znaš, dobiješ neku poruku koja te ono, u potpunosti oduva i shvatiš da, treba ovo da nastaviš da radiš. Sad sam, kažem, bila u Beču i bilo mi je smiješno što me ljudi u Beču prepoznaju i naravno. I prišla mi jedna devojka u gradu i rekla, molim te samo jedno, nemoj ovo nikada prestaneš da radiš. I ja onako, dobro, iako sam kao, dosta. Baš sam bila umorna ovih dana i kao, jako me smara, ne mogu više. Znaš, kao sam sebe smoriš već. Ali dobro. Stižu te poruke onako neočekivano, znaš. Kaži mi da se vratim na putovanja. 78 zemalja. U kojoj zemlji bi izabrala da živiš? U Srbiji. Eventualno u Americi. Aha. I nekad sam ranije bila ono rusofil, pa kao u Rusiji, ali sad, nažalost, ovo sve što se dešava. A što Srbija? Pa dobro mi je, mislim. Ja imam posao koji ja radim za nešto mnogo više od srpske plate, a ipak živim po srpskom standardu. Prijatelji su mi tu, ja sam jako vezana za porodicu, tako da ja volim Srbiju i volim Beograd konkretno i rado mu se vraćam i volim što mi je to baza. Kaži mi sada na osnovu tvog iskustva, koja je zemlja najsličnija nama? Kao ljudi i energija? Austrija, sad u Beču, znači kao da sam u Beogradu, bukvalno ja nisam mogla da verujem.
Šalim se, mislim, jeste, ima tih zemalja, naravno, gde ima jako puno naših ljudi, gde ti si apsolutno osjećaš kao da si kod kuće. I ja, eto, meni i kuma živi u Cirihu, pa mi izlazimo u srpske klubove i ono, gde god stanem nešto, krenem da pričam na engleskom i ono kao, bolje da pričam bukvalno na našem jeziku, zato što veća je verovatnoća da će me neko razumeti nego da pričam na engleskom. A druga kultura, u smislu kao potpuno neki ljudi koji pomislila bi nemaju veze s nama, a onda, recimo za mene su to Meksikanci. Aha. Oni su onako glasni su, vole ljuto, vole da popiju, vole da izraze svoje osjećanja. Barim ovi su, koje sam ja upoznan, sa kojima ja radim, meni su oni stvarno, ja imam utisak kao, vrlo su slični nama, po temperamentu. Da, dobro, da, ali meni su recimo oni mnogo opušteni i ono što meni smeta u Srbiji, ok, sad smo rekli neke pozitivne strane, ali što meni smeta je to što ovde ljudi ne gledaju svoje posla, ljudi stalno gledaju nekog drugog i to mene, umjesto da se fokusiraju na sebe, stalno na nekoga drugog, stalno se nešto komentariše, stalno nešto i uštogljeni su. Mi jesmo cool kad popijemo, ali ajde izađi u klub do 12 uveče, niko nije se pomerio sa stola. To je ono što su ljudi vrlo uštogljeni nekako, vrlo, znaš, sve da to izgleda kako treba, da to sve bude po nekim... I ono, mene to malo iritira. I opet me nekad s druge strane, naravno, što ne znaš red, što ta čekanja, ono, što su svi uvek nervozni. Ja Ameriku volim zato što ja sam sa osmehom išla u banku, u poštu, supermarket, svi su srećeni, svi su nasmejani, sve ono, poprave ti dan, bukvalno. Dok je ovde malo drugačije. Tako da, mislim, ne, sad sam dala primjer, samo ne mogu reći da je Austrija slična Srbiji, ni na koji način, samo se, mi je bilo smiješno, eto, to iskustvo Beča, gde sam se ja, ono, kao, nisam što imala osjećaj da sam u stranoj zemlji. Ja bih rekla, pa, mi smo odrasli, koliko god mi htali da budemo kao Rusi, kao Rusija i kao Istok, mi smo mnogo više Zapad. Mi smo odrasli na američkoj kulturi, na američkim filmovima, na američkoj muzici, volimo, oblačimo se po američkoj, na neki način, modi, brendovi američke nosimo, tako da ja negde sam se osjećala vrlo prihvaćeno i vrlo okej u Americi. Zaista sam tamo mogla da se onako prilagodim brzo, što smatram opet koliko god volim Rusiju, mislim da su oni previše konzervativni. I negde onda, tako da kažem, ta neka sam Amerika je meni bila vrlo slična, onako. Mada opet sam živjela okružena jako puno naših ljudi, pa ne mogu ni da ti kažem. Da, da, to tako. Može malo da promeni, da, znaš. Da, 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 da. A nešto u potpunosti suprotno, pa dobro, to su recimo islamske zemlje, Pakistan ili Bliski Istok, gde prosto ljudi su odrasli u potpuno drugačijim uslovima i mi neke stvari apsolutno ne možemo da pojmemo, što ne znači da smo mi normalni, oni ne, ili obrnuto, jednostavno kako si odrastao, društvo tebe oblikuje i teli mi, ne teli, mislim i ti si obučen, ono, ne nosiš ne znam šta, ja nosim vrlo nešto što nose svi i vrlo smo slično obučeni i nije to ti nosiš to majicu zato što ti voliš, nego jednostavno to je prihvatljivo za naše društvo. I Emma mi je kupila, pa da. Moram. Pa ili to. To je super, ja se uvek kažem, ja se ponosim time što mene uvek prate me žene, a ne muškarci. I čak i kad nešto reklamiraš za muškarce, mislim da treba da ti bude ciljna grupa žene, zato što žene sve kupuju. Neko mi je rekao, smejala sam se, bila sam na nekom vrlo ozbiljnom sastanku i baš sam to smo, pričali smo, zapravo mislim da je bilo o kolasu bila u pitanju, ali smo baš pričali o tome kako ja sam, eto, se pohvalila kako mene prate žene i kako žene kupuju većinski, onda on rekao, pa da, on je onako ozbiljan, uspešan biznismen, koji meni rekao, pa da, u pravu si, meni žena čak i gaće kupuje. Tako da smo se vrlo nasmejali, rekli, da, super je, zato što stvarno žene odlučuju, ali eto, Jema je videla da je to moderno i da i sviđa joj se kako ti to stoji, slaži ti se s očima, pa. Znaš kako, kad meni neko kaže, jao, kao sviđa mi se tvoj stil, a ja se u glavi mislim, da, baš je moj stil, znaš, mislim, ne znam, ja nekako nisam previše kao opterećen, bukvalno bih ovu majicu mogao da nanosim. Naravno. Da nemamo znojne žlezde, ja bih verovatno imao samo jednu majicu. Znaš, kao, zato što kao, to je to. Da. Ne razmišljam. Ajde za podcast, malo pre si isto pričala o toj autentičnoj neautentičnosti, u smislu svesna si kako se prezentuješ, ali normalno, nećemo sad dići noge na sto i ono, psovati ili šta god, u nekoj privatnijoj atmosferi će biti drugačija energija, ali za ovo treba da ostaneš ti, treba da nađeš tu neku zdrav balans. Imam još mnogo pitanja vezano za putovanje. Koliko si videla svetskih čuda? 6.
Ne, možeš li da pogodiš koje mi je ostalo? Ne. A, Indija, čekaj. Indija, Taj Mahal. Nisi bila u Indiji? Ne, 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 samo sam prošla, ono, layover sam imala. Da li je Indija onda zemlja koju, ko ti stvari ostalo destinacija koju želiš mnogo da vidiš, a nisi još uvek otišla? Nemam kao ni jednu, jer sam ti rekla, u fazonu sam, apsolutno svaku ću da vidim, sad da li ću vidjeti ove ili one godine, svejedno mi je. Znaš, kao kad sam to osvestila, onda više nemam neostvarene želje. Volela bih da vidim, recimo, Japan u skorije vreme. Ne znam, volela bih pre da vidim Japan nego Moldaviju. Mislim, lupam sada prosto, ali podjednako želim da vidim svaku zemlju na svijetu. Japan bih volela, volela bih možda malo više da onako afričke zemlje i tu neku autentičnu afričku kulturu, plemensku kulturu da doživim onako iz prve ruke. Šta bih još volela? Pa evo, sad ova Saudijska Arabija me kopka već 2 godine od kad su se otvorili za turističke posete, zato što jako volim Bliski istok i ja se osjećam kao da tamo pripadam. I ono što? Pa ne znam, ja uvek kažem nekako, mislim, jako volim Srbiju i sve to, ali tamo osjećam neki poseban mir i ne mogu to da opišem. Jednostavno, kada negde osjećaš se, više sam svoja tamo nego u Evropi. Iako sam ja vrlo moderna, kao što možeš da vidiš, ali jako, jako se osjećam tamo nekako mirno i staloženo i meni to prija. Volim, ne znam, eto, volim Bliski istok, prosto volim Bliski istok i volim da putujem kroz islamske zemlje. Naravno, ne bih tamo verovatno nikada živela, jer sam potpuno drugačija, ali mi prija boravak tamo. Prija mi ta komunikacija sa ljudima, prija mi to poštovanje žena, prija mi malo nekako drugačiji odnos prema svemu i volim, sad, da me pitaš zašto ne, prosto osjećam u duši da deo mene je od tamo. Sad, da li neki preci, verovatno, ono. Da, to jest, nikad ne znaš. Da, ali stvarno to osjećam i stvarno volim i radujem se. Sad ovako na brzaka, šta bih još htela? Pa to je to, mislim, Ameriku sam manje više dosta prošla, Karibe isto, krstarila sam 3 puta, tako da sam skoro sva Karibska ostrva prošla. Jo, kad tako pričaš, jesi nekad ono uhvatila sebe da si negde na nekoj destinaciji kao čoveče, otkud ja ovde? Da, da. Kad sam otišla prvi put na Maldive, sam bila, kao da li je realno da sam ja na Maldivima? Kako je tamo, piši nam ono? Jako, na Maldivima je predivno, ja sam već 2 puta bila u 3 godine i nekako sam u fazonu da bih želela da kao life goal jednogodišnje idem na Maldive. A to je vrlo realno jer stvarno nisu skupi. Sad sam da kažem, koliko je skupo? Mani. Jer zvuči, nama zvuči. Mislim skupo, relativno je šta je skupo, ali recimo ti možeš da odeš na Maldive 7 dana za 1000 evra laganica. Laganica. Tako da, šta je skupo? Sad, kako ti kažem, ja neću da zvučim sad prepotentno i kažem, meni to nije puno kad neko radi to za taj novac 3 meseca. Ali negde neka, mislim da može neki čovek prosečnih primanja, možda malo više, da sigurno to sebi za života sigurno obezbedi, ako čak ne i više puta. Kad se priča o putovanjima, to je isto nešto što sam htela da te pitam, često su putovanja veliki rashod kod nas i kada recimo, ne znam sad upoređuš, ja se sećam, ne znam sad koje su sada cene u Crnoj Gori, ali pre recimo, a to je možda 2013. bila, ja sam sa mojom ekipom, nas 15-ak je otišlo u Crnu Goru, mi smo platili kuću tada 1300 evra, na primjer. Što je, ajde, spavali smo nas 10 da. U tom smeštu i drugi su otišli u neku drugu priču, ali kao to je cifra, znaš, sad si ti rekla 1000 evra je da odeš na Maldive, u smislu komparacije i svega toga, koliko je zapravo lako putovati stvarno, a koliko mi pravimo ogromno od toga. Ne sada putovati kao što si ti, kao mislim, prosto to ti je karijera, to je, da. Ali u smislu 2-3 puta godišnje, koliko je moguće? Pa ja mislim da je prelako. Ja mislim da toliko ima informacija da sve vam je na dlanu. Znači ja kada pišem, bukvalno im kažem, e, kod ovog semafora stani. Mislim da toliko informacija, agencije prave tako lepe aranžmane, tako povoljne, čak, ok, ja negde uvek putujem, uvek, većinom putujem sama, ali agencije imaju toliko sada puno aranžmana da ti nekad bude jeftinije nego ideš sam. Toliko su povoljni, ne znam, ja, naravno, postoje destinacije koje su skuplje, koje su jeftinije, ali recimo mislim da su mnoge destinacije pogrešno okarakterisane kao skupe. Eto, Maldivi, mislim da su prva, ok, ti ako hoćeš da budeš na privatnom ostrvu, gde je noć 1000, 2000, 3000 evra, druga priča, ali ti na lokalnom ostrvu imaš hotel za 30 evra. A jesi bila na onim ostrovima? Bila sam na lokalnom ostrvu smeštena oba puta,
A prvi put sam Maldive dobila na nagradnoj igri, verovo, jel ne? Da, tako na nagradnoj igri koja je, šta? Na Instagramu, ono, tagu i prijatelja podijel. Ne, to rade da. Stvarno? Da, da, me niko mi nije verovo. Pošalji mi tu stranicu. Da, pa prošlo je. Šalim se. Pa ja često organizujem nagradne igre, ne Maldive, ali imam toliko saradnje sa hotelima po Srbiji i ne znam više koliko ljudi nisam poslala na putovanje. Baš sam te da te pitam, jesi razmišljala da otvoriš neku vrstu agencije, pošto s obzirom da imaš... Mislim da nije profitabilno. Mislim da su zarade toliko mini, da ti po aranžmanu može da zaradiš 50, 100 evra, 200, a toliki stres oko tog putnika. Nimam ja ambiciju ka stvaranju neke ne znam kakve kompanije i ne znam šta. Ja sam ti prosto to rekla. Svaka kompanija, svaki ozbiljan biznis zahteva jako puno vremena, zahteva mnogo, mnogo odricanja, zahteva prisustvo na jednom mestu. A to nije ono što ja želim. Tako da. Baš je zanimljivo kako ti to sve percepiraš, da, objašnjavaš, znaš. Si se nekada izgubila u nekoj zemlji? Ono, da si odlutala i kao, gde ću sada? Da, ali ništa, nikada ništa ozbiljno. Jel ti se desilo nešto, sad pokušavam ono da te ne pitam kao ispričam ružno. Mi anegdotu. Ne, nego zanima me neka najčudnija priča koju si čula, nešto što ti se dogodilo jednom u životu i što si ono, evo mi se više nikad neće desiti kao... Pa ne znam, svadba u Pakistanu kad sam 3 dana kad su me oblačili kao mladu, to je bilo onako... Udala si se u Pakistanu? Nisam se udala zapravo, okay, ali bilo je smiješno što su neki ljudi misle da stvarno jesam, jer to je počelo iz neke sprdnje, ja sam htela da odem na njihovu svadbu, ali bila je korona, nešto ovo ono, bili smo u nekom vrlo konzervativnom dijelu Pakistana i onda mi, kao i ako bi me pustili na svadbu, ne bih smela da snimam i tako. Jer ako ajde da se ja obučem kao mlada, jer jako su lepe te haljine, i no međutim to je trebalo da bude samo jednom, to je na 3 dana prešlo i to je negde, ono, ljudi su prosto poludali za tim slikama i za cijelom tom ceremonijom koja traje 3 dana i sa tom vlasnicom tog salona koja je mene ljubila kao da se ja stvarno udajem i kao da mi je mama i plakala i to je bilo, mislim, to je baš bio onako show, tako da mislim da recimo to putovanje u Pakistan je nešto što zaista ne može da se ponovi, da se prepriča, ne znam, od tih nekih stvari, ono, opljačkali su me u Kolumbiji, ali, mislim, kako bih ti rekla, ja sada, jedino što mi je bitno je da sam živa i, ajde, da baš mi se ne desi neki veliki zdravstveni problem. Jer ako si živ, sve možeš. Mislim, znaš, kao ljudi, šta ako izgubim pasoš? Mislim, wow, šta sada? Ostaću 5 dana duže, dobit ću putni papir i vratit ću se. Novac, ono, poučena tim nekim iskusima, ne nosim puno nikad novca. Ok, ukradeš mi karticu, smislit ću nešto. Ima Western Union svuda, mislim. Znaš, poslaće mi moji. To je dobro što ja imam kod kuće na koga da se oslonim i što sam non stop u kontaktu sa svojima i u svakom trenutku znaju gde sam i to stvarno meni daje sigurnost. Prosto znam da neko brine i pazi na mene i da je, će da pređe, sve će da uradi, samo da ja budem okej. Da, pa to jest. I to je jako bitno, što eto, hvala Bogu, nisam imala nikad neke ekstremne situacije, desi se, zakasniš na let, pa sve je to, ali hvala Bogu, ništa stvarno ozbiljno. Da. Jesi upala na tu svadbu kao što je Maglov upao ovde? A nisam na kraju ni upala na svadbu, mi smo samo pravili mene kao da sam ja mlada fiktivno, morat ću to da ti pokažem, to je stvarno nešto. Da, baš me zanima sada. Da. Ne, nisam, nije bila svadba, nije bilo veselja, ali je bila te pripreme koje su, ja sam 3 dana imala po 10 fotografa, svaki dan drugačije nokte, sočivat, haljine, šminke, frizure, mislim to je bilo ono, to su bilo tako pripreme, ja sam rekla, ja sad više ne moram ni da se udam, ja sam se ono ispremala više, ovo nikad neće biti lepše nego što sam sad bila, niti imati raskošniju haljinu, to je to. A kako se to dogodilo? Šta si... Sasvim slučajno, eto, upoznala sam jednu devojku preko Fejsa, koju sam ja kasnije dovela i u Srbiju, jer smo se jako lijepo združile. Ona je Pakistanka, ja sam, ona je nešto počela materski da se bavi fotografijom, ja sam ju ispričala za tu svadbu, videla neke lepe haljine, ja bih to da probam, da se slikam, ona se organizovala, mi kad smo tamo došli, oni su poludali za mnom i eto, tako, sasvim spontano, baš bez nekog plana, niti sam ja kao mislila da će to ikada se desiti. Da, te stvari ne možeš da planiraš. Ma kakvi, ne. Kaži mi, jer jedeš lokalno, jer šta je najčudnije što si jela? Pa probala sam zmiju, ne znam, na Tajlandu ili u Kambođi ili škorpiona, tako neke, ono što se na ulici prodaje. I? Pa nije to nikakav ukus, zato što su oni toliko jadni, prepečeni i slani da je to kao da ti jedeš čips. Ali dođe ti nagon za povraćanje jer ti kao kad vidiš tu zmiju, ono kao, oh. Ne. Ali to je jako hrckavo, onako, ja sam samo repić gricnula.
Jedem lokalno, ali znam šta mogu i šta ne mogu, uopšte ne eksperimentišem. Znači, neću jesti bube, žabe i takve stvari, neću to ni da probam. Jedem ono standardno, piletinu na 100 načina, jako, svinjatinu probat ću neki lokalni specijalitet, ali neću zato što neću da pokvarim stomak. I stvarno se plašim toga i baš mi nije ono u cilju da se sad nešto razbolim ili da nešto eksperimentišem. Ali jedem lokalno, ono u Aziji, prvih 10 dana, da kažem, sećam se kad sam prvi put otišla, imala sam tu neku veliku azijsku turu, Vijetnam, Kambođa, Tajland, i onako sva sam prvi dana, ja opir inače, ja ovo, ja ono, i vidim tipa Burger King ili McDonald's i kao, bože, koja budala dođe ovde i jede u Burger Kingu. 10. dan, ja sam toliko bila gladna zbog tog pirinča i rekla, otišla sam, kupili smo ono 5 Big Macova i kao, jedi! Znači, ne mogu više pirinače piletinu koje, 2 komada piletine. Znaš ti, mi kad smo bili u Americi, a ovo je stvarno iznenita priča i sada nas je bilo, znaš kako na Broken Child imaš ono, cimere i to, i nas sedmorica u stanu i sa Jamajke, Kinez, ja, Bugari i Slovaci. I ovaj, znaš, niko ne kuva osim Jamajčanina. Znaš, i on sam bila poneo, sam na Jamajci 2 puta, sve znamo o čemu. Pazi, poneo one svoje začine i sve, mi smo jeli 3,5 meseca svaki dan, pirinač, piletina i ti začini. Ja dolazim kući i majka napravila pilav taj dan. Aj, ja. Sa piletinom. A ja kao... Ajoj, da. Teška priča, znaš. Da. Ali bukvalno kao stvarno 3,5 meseca. Ono, par puta sam jeo, ne znam, neke burgere, Five Guys, ne znam da si probala to. Znaš, ali kao nemoš to da ješ svaki dan, skupo je, ono, hoćeš da uštediš maksimalno, znaš. Ali kao pirinač i piletina 3,5 meseca, ali bukvalno, jer on ništa nije znao drugo da spremi. Znam. Znaš, kao ja ono pržim jaje za doručak, a on sprema nama ruku. I tako smo se podelili, ja sam prao sudove, Kinez je išao, kao u vicu, znaš, ono, Kinez, crnac i Srbin. Crnac je kuo, a Kinez je išao da kupuje. Znaš, tako smo se podelili i bukvalno, ono, kao, oh, i onda kad sam došao ovde, pa će vapi, kao, ja. Sve znam. Na koje mesto se ne bi nikada vratila? Pa nemam ništa, nisam imao neko ružno iskustvo. Sad ne bih možda išla opet u ove severnoevropske zemlje, ne znam, Finska, mene ne privlači da dođem opet. Mada u suštini ne bih opet išla možda u te glavne gradove, ali definitivno bih otišla u selo Deda Mraza u Finskoj i tako. Eto, možda severnoevropske zemlje me nešto ne privlače preterano. Bila sam u većini, samo nisam bila u Norvešku. U Norvešku bih voljela da odem definitivno, da vidim ono fjordove i tako. Ali nemam sad kao, sad baš neću tu nikada da se vratim. Kao, nemam ružno iskustvo. A kako pratiš u smislu, sad je ovo super da odem tu, to je popularna destinacija, i da li izbegavaš ono, sad ću ti dati plastičan primjer, kad si u Rimu, da ne ideš kod Koloseuma, jer je sve ono za turiste, nego jer ideš malo dalje u neke sitne uličice. Sve zavisi, uopšte se ne trećujem kao da li je turističko, nekako mi je lepo, lepo. Mislim, zna se zašto je Eiffelov toranj popularan, zato što je najlepša stvar u Parizu. Mislim, znaš, dajem ti primjer, nekako ne trećujem se time, sad ja moram sad nešto, ne znam šta, volim kada otkrijem naravno nešto novo i kada nađem nešto, wow, što niko do tada, mislim, ne niko do tada, ali nije nešto pretarano isfotkano ili pretarano se ne priča o tome. Ali ono, uglavnom, pratim te neke prvoklasične turističke vodiče, mislim, zavisnosti koliko imam vremena. Ako imam više vremena, onda ću prvo da uradim glavne turističke znamenitosti i onda ću posle nešto. Mislim, kad nešto nisam videla, nebitno koliko puta je neko video Eiffelov toranj, ako dođeš u Pariz, ja ću opet otići da vidim Eiffelov toranj. Jel' tako? Jer dobro, to ima smisla, da. E sad to, da li ću jesti kod Eiffelovog toranja, mislim, ako nisam jako gladna, onda neću, ali ako sam jako gladna i tu sam ceo dan, onda hoću. Tako da ne moram sad da nađem ne znam šta, wow, pored toga. Ajde da zaokružimo priču, da se vratimo malo na Srbiju. Šta preporučuješ svima da posete u Srbiji? Pa zapadna Srbija mi je najlepša. Najlepši deo Srbije. Tara Peruća definitivno, i volim ono, recimo, u istočnoj Srbiji Đerdapska klisura, to mi je baš lijepo. Stara planina mi je super. Vojvodina,
Ja sam iz Subotice, pa Subotica Palić isto da se ovaj vidi, je baš lepo. Nekako mi je bilo kad si pričala, kao razmišljam da li je tužno što smo se okrenuli iz Srbiji tek kad je neka muka, pa onda shvatiš kao naša zemlja je prelepa, jer važi taj kao, to često Ema i ja pričamo, neko je platio da dođe u Beograd i da poseti, a mi živimo 40 minuta od Beograda, a mrzi me da odem do Beograda. Ali to je sasvim normalno. Da. Ja to ne bih tako gledala. Šta je bio moj razlog što nisam obilazila Srbiju ranije? Znala sam kad budem starija, mnogo mi je lakše da idem po Srbiji, sada koristim ovo vreme i snagu da putujem po zemljama koje su prosto logistički zahtevnije. Ja nikada nisam mislila da je Srbija manje lepa, jer kad me pitaju koja je najlepša zemlja na svetu, meni je to Srbija. I zaista, znači nešto sam iz Srbije, ali Balkan, generalno region, mislim, kad bi ti sve nas spojio opet, pa mi nema šta nemamo. Mislim, to što ove zemlje imaju od vodopada, mora, svega, to je stvarno fenomenalno. O, noćni život, hrana, sve imamo, bukvalno imamo sve. Meni je to više bila neka logistika i neko koji mi treba da radimo malo na tom turizmu, da privlačimo ljude sa strane. Tako da sad nije problematika toliko što smo mi sad u koroni. Svi su, misliš da je Nemac putovao po Nemačkoj? Nije, dok nije došla korona. Da, znaš, ima smisla. Tako da sad tu negde, ja sam isto imala, čitala neke prozivke kao na moj račun, ja sad je ona našla da putuje po Srbiji, kao skuplja poene, ne. Pa šta, kao sad si ti bitniji od mene što si ti putovao po Srbiji ranije, mislim, putovao ti napolje da si mogao, grozno zvuči, ali zaista je tako, ne voliš ti ništa Srbiju više od mene, ja isto volim, ja se uvek smatram ambasadorom svoje zemlje u svetu i svima uvek pričam koliko je lepa Srbija i najveće mi je zadovoljstvo što sam toliko ljudi iz Amerike koje sam upoznala koji nisu imali pojma šta je Srbija, nikada čuli nisu, bukvalno su došli, bili tu po mesec dana kod mene u gostima. I to mi je onako najveći uspeh kad stvarno dovedeš, znači oni su potrošili toliko svog novca i toliko doprinjeli na ono, našoj ekonomiji, turizmu, svemu i dalje širili priču o zemlji koja realno ima vrlo negativnu konotaciju u svetu. I to je nešto kad mene ljudi pitaju, evo, opet se vraćam na taj Pakistan, to je možda bila neka najekstremnija samo u tom smislu propagande. Pakistan je neverovatno pitoma destinacija. Ali kad sam ja rekla, to je bilo kao da ja idem u rat, ne znam kakav. I onda sam ja sam ljudima rekla, da li ste vi svesni da prosječan Amerikanac misli da je Srbija ono number one, ne znam, teroristička zemlja na svetu. Kao ja kad kažem da sam iz Srbije, oni ono ovako me gledaju. E, to je propaganda. I mislim da mi samo nismo svesni šta ljudi drugi misle o nama i tako mi mislimo o nekim zemljama. Mislim, naravno da postoje zemlje u kojima je zaista i dalje kritično i ja sam vrlo odgovorna. Ja neću ići tamo gde je rat. Nešto se ja se stvarno ne bojim. Ja strah nemam, to je možda i loše. Nego prosto ne želim svoje roditelje da dovodim u situaciju, da ja ostanem bez signala, da im se ne javim i to mi je nekako glavna stvar kad idem na put. Nebitno gde, ja se njima javljam. Ne želim nikakve stresove, ok, naravno, na svakih sat vremena, ali dva puta dnevno, tu sam i u svakom trenutku želim da znaju gde sam i nikada im ne bih priredila taj stres da ja negde odem, ostanem bez signala, ne da je Bože nešto se desi i to mi je onako najveća stvar kada biram destinaciju, s tim što kažem, ne verujem propagandi, bila sam u Brazilu 10 dana sama, ne smatram da je Brazil opasan, ne smatram, ok, može da te neko opljačka, ali mene su opljačkali na Zlatiboru. Ne smatram da će me neko ubiti. E, tu pravim to. Ok, bila sam vrlo obazriva u Brazilu, ali ja sam ušla i u favelu i sa meni ništa nije bilo. I znaš, i to je, jednostavno ljudi prave od toga, ne znam šta, u stvari je, vrlo je sve to pitomo, kada se ti ponašaš po tim pravilima. Ja jako poštujem pravila zemlje u kojoj se nalazim. Oblačim se, ja sam sad Saudijsku Arabiju, sve pripremiti, vrlo zatvoreno, ako treba stavit ću maramu, ja neću da idem sad gola po ulici i da sebi stvaram neki problem. Razumeš? Znači, vrlo sam svesna zemlje u kojoj idem i pravila po kojima treba da se ponašam. I eto, hvala Bogu, nisam imala nikad ozbiljnije situacije. I vrlo se dobro ispitam i srećna sam to što jako puno se družim sa stvarno svetskim putnicima i onda znam devojku koja je bila u Saudijskoj Arabiji, znam koliko je tamo super, znam ljude koji su bili u Pakistanu, znam koliko je tamo super. Znam ljude koji su bili u Brazilu, koji su se ekstra proveli, super. Još bolje, recimo, kada nađem nekoga, ono, sa Balkana tamo, a uvek nađem, uvek mi se ljudi javi, ajde spavaju kod mene, ajde ovo, ajde ono. I tako da, to mi daje tu dodatnu sigurnost i nekako dobro, stvarno, istražim sa te strane. Jel ideš tako, mislim, rekla si mi sada da koristiš bla bla aplikaciju u Srbiji, si stopirala negdje u inostranstvu? Ne stopiram,
imam prijatelje koji stopiraju, ali nema po meni ni potrebe nema da stopiram, jer ja imam novca da platim. Mm-hmm. E, to je nešto što ja hoću. Znači, ja ne radim sve, ne vidim da bi me to sa stopiranje dovelo do neke, recimo, moji prijatelji koji stopiraju, oni to baš vole, oni. Ali meni je to, recimo, mučenje. Jer ja kaću, ja nemam vremena da čekam. I onda ja volim da imam sve onako i nemam problem da platim, baš volim da platim i ne cenkam se, a osim ako me neko ono ne pravi budalom. Ali ovako sada se cenkam za pola evro tamo gde ono ljudi jedva preživljavaju, to nikada ne radim i to me nekada malo čak i nervira kod mojih saputnika koji se cenkaju za sve. Ja stvarno to ne radim, osim, eto kažem, kad mi neko kaže da mi haljina u Turskoj košta 100 evra, mislim, ne ide to tako. Dobro, oni vole da se cenkaju. Pa da, to jeste, znam otprilike već realne cene i čitam druga iskustva i onda se dobro pripremim. I znam šta koliko realno košta. Ok, uvek me neko zezna, ali šta sada? I na to sam spremna, nije smak sveta. Da, nas u Istanbulu, ono prvi dan smo kupili neke farmerke i sad mi smo odseli kod mog druga, Turčina, koji upoznali smo se na nekoj studentskoj razmjeri, znaš. I otišli smo kod njega nekih desetak dana i sad prvi dan nema i ja otišli, ja kupio farmerke, vraćam se, srećan, on mi tražio 100, ja sam spustio na nekih 60-70 i dajem sedatu i on kaže, jao, super, kao, koliko si platio? Kažem 70. Kaže, ja bi ovo kupio za 20. Kaže, znaš, ja rekao, dobro, onda ne idemo sutra bez tebe, znaš, da, prosto pa moraš da znaš. To isto upoznam lokalca i onda sa njima idem i onda to bude isto super fore, naravno bude jeftinije. Kad putuješ, jesi putovala nekad prvom klasom avion? Nisam. Pa jako je ogromna razlika u ceni i onda ne vidim da taj luksuz od 3 sata opravdava tu razliku. Ok, te sam da pitam za iskustvo. Ali verujem da ću imati neku saradnju, pa ću tako. Pa na to sam i mislio. Za sad ne mislim da bih sama platila da putujem u prvoj klasi, jer stvarno, recimo, ne znam, obična karta je 300 evra, bude biznis klasa 1500-2000. Ne mislim da opravdava kvalitet. I ja mogu da zaspim bilo gde, tako da ja ne bi mi, bilo bi mi žao, bila bih u toj prvoj klasi, samo bi spavala, mada tamo su udobnija sedišta, tako da možda to. Kako ali spavala ne, nemam problem da zaspam bilo gde, nisam još uvek, nadam se uskoro, znam da hoću nekada. To me je zanimalo samo kao iskustvo. Mm-hmm. Pre nego što smo krenuli, rekao sam ti da imamo neku novu priču ovde, i verovatno, ovo nikad nisam do sad radio, odgovaraš ja ću da ti kažem dva pojma, ti izabereš jedan. Ili se zove ova igra u podcastu. Aha. Wow. Dobro. To sam smislio danas kad sam razmišljao o čemu se možemo da pričamo. Selo ili grad, kad putuješ? Grad. Plaža ili planina? Plaža. Odmor ili avantura? Avantura. Pored prozora ili sredina u avionu? Pored prozora. Sama ili grupna putovanja? Vreme teče. Grupna putovanja u dobrom društvu. Ok. Hotel ili Airbnb ili ovo couch? Hotel. Avion ili brod ili voz? Brod. Wow. Uvek. Okay. Uvek. Brod mi je omiljeno prevozno sredstvo. To ću te pitam sada. Jedna zemlja mjesec dana ili 10 zemalja po 3 dana? Jedna zemlja mjesec dana. Da li bi pre išla duboko u okean da roniš ili gore u svemir? Okean. Posljednji čovjek na zemlji ili prvi čovjek koji živi na Marsu? Baš mi je strašno i jedno i drugo. Možda prvi čovjek na Marsu pa da mi dođu drugi ljudi. Ok. Izlazak ili zalazak sunca? Zalazak zato što ne mogu da ustanem rano. Ok. Istok ili zapad što se tiče putovanja? Istok. Istok. Ja sam Azija. Ok. Zašto brod? Zato što je najlepša stvar na svetu. Nemaš ono kao da ti budem... Ne. Obožavam brod. To mi je životni cilj da imam brod i da krstarim večno, krstarim oko sveta. Jako volim brod, jako. Gde su... Svako plovilo volim, volim čamac, volim da budem na vodi, jako. Gde su dobre, tvoja preporuka, recimo, dve destinacije za krstarenje? Pa Karibi, na broj 1. Yeah. Zapravo nisam, radila sam samo neko još krstarenje, Barcelona, Rim, ali to nije ništa posebno. U Karibi, pa sad, koju ćeš god turu, manje više, vrlo je slično. Ja sam baš puno išla po Karibima. Tvoj savjet za nove svetske putnike, sadašnje svetske putnike, šta bi im preporučila? Misliš kao da se bave ovim poslom? Ili oni koji se bave ili razmišljaju da se bave? Šta bi bila neka poruka? Eto, prosto ono, malo je prst u oko pitanje, ali me zanima tvoje... Pa jednostavno poruka je nekako za sve da budu otvoreni, da vole druge ljude, da nekako opet budu više fokusirani na sebe kada...
da budu što autentičnije, ćeš ti time privući sve više ljudi koji su slični tebi. Jer ako si ti neko drugi, ti ćeš privući ljude koji su drugi. Ali ako si ti, onda ti želiš takve ljude u svojoj okolini. Zar ne? Jer ako se praviš da si neko ko nisi, privućeš ljude koji ti zapravo nisi. Neće ti biti dobro. Tako da ta neka autentičnost, to je stvarno ono čemu ja stvarno zaista težim. I sad ne mislim, vidi, ja sam vrlo po defaultu devojka. Ne mislim ja za sebe da sam ja nešto pretrano drugačija. Ali i baš je to super, jer ja se uopšte ne trudim da budem drugačija. Razumeš me? Ja sad ne izmišljam nešto, svi idu tu, ja sad neću tu. Ili ja radim ono što mi se radi. I ako se meni ide tu, ja ću ići tu. Nebitno, ako mi se ide 5 puta u Firencu, ja ću ići 5 puta u Firencu. I ne zanima me da li će to biti zanimljivo ili neće. Nekako, meni je to cool i ja to sada radim i to mi sada prija. I onda nekako, eto, to bi bila ta neka sva poruka, stvarno ta neka autentičnost i poštovanje lokalaca, poštovanje mesta na kome se nalaziš. Sad ne mogu da pričamo o nekom nije etički turizam, nego ono environment i to, zato što prosto putuješ puno, to nije environment friendly i sve to, ali negde opet se truditi da zaista ne bacamo smeće, da koliko je god moguće neke stvari svedemo na minimum, koliko može nešto da se reciklira, da ipak jer planeta zaista pati i onda ako ipak malo možemo da joj pomognemo da bude bolje. I za sam kraj, po redosledu od 1 do 15, top 15 destinacija, žalim se. Dobro, danas sam popunjavala aplikaciju za vizu gde je zemlje u kojoj ste putovali prethodnih 5 godina i datumi. I datumi? Da, ja sam rekla ne, nema šanse. Da. Po cenu da me odbiju, stavila sam 10 zemalja, rekao ovo je u poslednja 3 meseca i to je to. Pa kao ne znam da li oni to proveravaju, mislim ne mogu da provere nikako. U prethodnih 5 godina, to je 7... Mislim, to je 70. Šta? Znači, nemoguće je. Ja sam bukvalno ovoj ženi danas rekla, to je nemoguće. Znači, po cenu da mi sad kaže dobit ćeš 1.000.000 evra, popuni, ja kažem, to nije moguće misle. Mada mi je žao što ne vodim neku evidenciju. Recimo, sad bih ja volao da znam koliko sam puta letela, u koliko sam gradova bila. Koliko si dana bila kasno van zemlje. Sad je za to kasno, ali eto, vodim evidenciju o tim posvećenim zemljama, svetskim čudima i tako nekim, ono, što mogu da ispratim, ali mislim, ovo nema šanse da bih mogla. Sam rekla, zaboravi. Mislim, to se često navodi u aplikacijama, ali ja uvek popunim, ono, 10 i kažem, baš me briga, ako ćeš me odbiti zbog toga, odbij me. Bilo je baš zanimljivo pričati sa tobom, upoznati te, gledati malo kroz svet tvojim očima i kroz taj deo putovanja, ali ono što nisam očekivao, prosto nisam razmišljao u tom pravcu, a to je ta neka filozofija života gde si stvarno ispričala neke stvari. Ovo mi se posebno dopalo na kraju kad si rekla kao ako si ti, onda ćeš se okružiti ljudima koji su slični tebi i koji ti prijaju. I mislim da je to stvarno jedna veoma, veoma važna lekcija. Ja zato volim internet, zato što je meni internet omogućio da se ja povežem sa ljudima koji su u nekim stvarima slični meni. Jer mi kad gledamo ranije kako smo birali društvo, ne ljude s kojima se mi ne znam koliko slažemo, prosto završite, ne znam, na istom poslu, završite u istoj školi, na istom fakultetu i vi zapravo nemate čak toliko slične interesovanja. A kroz internet i meni, kroz povezivanje s ljudima, ja stvarno imam prijatelje sada, evo, mnogi su bili tvoji gosti i sad ih gledam, vrlo meni dragi, koji su toliko slični meni i samo zahvaljujući internetu ja sam njih upoznala. I jako sam zbog toga srećna. I generalno kad mi ljudi priđu i obožavam da mi priđu i uvek se slikamo i sve, i onda tek postane svesno koliko su svi nekako cool i onda to valjda znači da sam i ja cool. Mislim, znači da... Znači da su ljudi normalni i stvarno, ono, sve te žene su predivne i ambiciozne i obrazovane i to mi je onako baš drago i baš sam ponosna na to. Pa na to se onda i svodi. Imali smo skoro psihologa u emisiji i pitao sam koja je poenta, mislim, šta je najvažnije. I ona mi je rekla veze i odnosi, prosto ljudi oko nas i kada ulažeš u to i kada je to neka zdrava razmena, po znacima navoda, da to prosto čini onako život kompletnim. Tako da ovo što si sada rekla je, to je to. Potvrđeno od strane psihologa Srbije. Znaš kao? Da. Hvala ti puno. Kod nas si uvek dobro došla. Drago mi je da smo uspeli da se ukombinujemo, jer konstantno si negde. Da, ovo je baš. Tako da smo našli pravi termin i...
kad god si raspoložen, dođeš da pričamo, da podeliš neka nova iskustva, šta god, prosto da znaš da si dobrodošla. Vrlo rado, pozdravite mi Ameriku. Hoćemo, hoćemo. I hvala svima vama koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Najbolji način da nas podržite jeste da zapratite ovaj YouTube kanal ili preko bilo koje podcast aplikacije da nas slušate u ovom trenutku. Drugi najbolji način, i hvala svima vama koji to radite, jesu PayPal jednokratne donacije i Patreon, a mi se vidimo sledeći put sa nekom novom pričom. Ćao!